Ispred nas je čili paprika sorta Red Demon, nekih 60 dana od rasađivanja. Sedamdeset dana od sadnje. Plodovi su tamno crne boje koja kasnije prelazi u svetlo crvenu boju kada dođe do zrenja, znači za nekih 15 do 20 dana. Ima dosta cvetova. Biljka ima izuzetno dobro zameće. Kao što vidimo, posađena je u saksiji. Spada u grupu veoma ljutih paprika. Ponavljam, sorte Demon Red. Biljku sam namjerno sam usporio u razvoju da bi mogao da je unesem u stampošu saksi, da je unesem u zatvoren prostor kada dođu do mrazeva, da mogu preko zime da imam, da biljka da radi cijele zime i da preživi do proleća, da bi nastavila posle morazivanja dalji razvoj. Semenski materijal i dalje postoji i prodajem ga, ali vidimo se za nekih 45 do 50 dana kad ova plod uzri.